Ćao svima, ja sam Alex i u ovom videu sam rešila da vam snimam nešto malo drugačije. U stvari, postoje videi koji su slični, ono kada vam vežu oči i pogađate predmete koje vam dodaju ili ako vas nečim dodiruju. A ja ću to snimati sa mojim macama, jer ih imam 6, tako da koristit ću nju, sluh, dodir, možda čak i poljupce, tako da ukoliko ste gadljivi, slobodno napustite ovaj video, jer ja kada volim ljubimce, volim da ih gnjavim, ljubim i evo trenutno skaču po kući kao nenormalne. Tu je moja drugarica koja će mi biti pomoćnik, dodavat će mi mace i beležiti ukoliko sam pogodila. Tako da spremni smo da krenemo. Mačak? Da. Biraj prvu mačku. A oči da mi vežeš. Da, da ti vežem. Ajde, spremni smo, znači ja sam ovo stavila ovako da ništa ne vidi. A ujedno žmurim ispod, što je sigurno sigurno. Pazi zbog kamere, ja sam već čula zvuk. Joj, čekaj. Mislila sam da je ovo lakše, ima kriv rep, ali tri mačke imaju kriv rep. Luća! Tako je, mačko. A mislila sam da mi ne odgovaraš. Ali ti ne odgovaraš. Ili da odgovaraš, ali ako ne odgovaraš, znači to je nekako realnije. Dobro, onda ponavljam iz početka. Nema veze, nema veze, ajde. Iz početka. Ma, nema veze. Daj, pa gde je? Pazi samo u kameru da... Čujem samo da Marić još nije došla na red. Joj, tebe znam. Tebe znam, ti si moja pakitica. To sam pogledala po tome kako prede. Ako nisam pogledala, već vidjet ćemo, ali... Dok ih ona tako nahvata... Sad ovo je malo teža. A, kriv rep. Čekaj, čekaj. Stomače. Mislim da je dil, ali neću da kažem dok ne utvrdim. Njuškam, njuškam. Dil. Ne znam zašto, ali... Imam osjećaj da ću sve da pogodim. Zato što ima tako neke karakteristike i predenje. Jumper! Znači, ne, ne, čekaj, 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 čekaj! Ali ja sam mislila da jumper ima. Da ima kriv rep. Ili sam se ja to zeznula, ali tako mnjauče. Ma, jumper ima prav rep, jumper. U stvari, nije. Možda je ovo moja miljenica. Jao, Bože. Malo me podsjeći na Mariću, ali... Ne, ne, čekaj. Ma, jumper. Ali nije. Zeznula sam se. Ako se zeznim, idemo drugačije, ona će tako da mi... Leo! Sinak moj, Lejica! On je mnogo ogroman, težak i jedini se razni godzi. I to je moj Leo. Uvijek sa mnom. Mislim da sam pogrešila za jednu. E, to je već. Mariću, i to je. Sve sam ja pogodila. Mnjauče tako, prav repić. Mariću! Ima još neka? Ne. To je to. Sve su prošle? Sve. I? Sve. Sve! Bravo za mene. Eno se bunila za... Da. Za džampera. Znači ipak ima prav rep. U stvari ima nešto malo, malo da se razlikuje. Ali okej. Baš sam zadovoljna. Tako sam mislila da su stvarno neko drugačije. Znači, Pakita prede na jedan način, Marićuj na drugi. Drugačiji mi je mjauk. Zatim, Luća i Dil imaju kriv rep, jumper i jedva nešto onako bobičasto da se primeti. Leo je pretežak,
Pakita je mnogo glatka i drugačije prede, i Mariću je mnogo glatka i drugačije mjauče, uglavnom stalno mjauče, i tako da sam zbog toga pogodila. Jes za mene! Nadam se da vam se video svideo. Pomoćnik, dođe da se javiš? Ćao! Neće da se javi. Tako da, to je to. Koliko se sviđao, lajkujte, šerujte, komentarišete. Ćao! Ćao svima, ja sam Ali. Poslednji put. Ne trmajte! Ćao svima, ja sam Alex. Ne. Ćao svima, ja... Lepo sam bila počela. Ćao. Ćao s... Ne. Ćao svi... Sad ću da se koncentrišem jer se već zacrvena. Ne može. Koliko vam se video svidio, lajkujte, šerujte, komentarišite, a ovdje ću ostaviti neke predloge pa pogledajte.